opcija 2. Jako mi se sviđa kako je ispalo. Patrik 0, Koprive 1. Ovo izgleda brutalno. Dakle, Urban Decay mi je poslao paketić sa... I tako je, Patrik, tu igramo, Tomislav održava nastavu u drugoj sobi. Ja. Ne, ljubavi. Joj, donio je zdjele neke iz ormarića i sad je napravio ovo. Damn. 5 sekundi pravilo. Nisi ti uzu satine patike? To je preveliko za tebe, Anđele. Opsimum mašina. Maco, dobro jutro i tebi. Halo? Da. Da. Tu je Patrik. Da, od jutra je full, puna energije. Da. Trebate ga. Halo? Da? Trebate Patrika? Patrik? Tebe trebaju. Izvoli. Program gore! Izvolite. Šta je, kad vidiš kameru, sve je gotovo. Halo? Neko traži Patrika? Evo. Halo? 6, 5! Kaži halo? 1! Ok, pobjegla sam u sobu. Ulje mi je još, moram razmazat. Sad ćemo se spremiti brzinski, to jest ja. To mi sam je tam s Patrikom. Već stavljaju na balkon zajedno. Imao je predavanje do sada i ovaj Patrik je full plako kad je skužio da ne idemo odmah van. I baš voli ići. Tako da ćemo sad ići odvest ga malo da se igra jer je da čeka. Jel se brzinski samo srediti, to je to. Joj. To letio si. Pa moraš malo paziti, tu je grbavo. Upravo sam trčala gore dolje, Patrik još spava. Naručili smo prekjučer, ili prije 3 dana, patike za Patrika i čizmice neke na Timberland, tj. Na Ferivi stranici. Smo naručili patike, a sa Schustera, ne mogu da sebi, smo naručili timbice male koje su sad na akciji, super je cena. Platili smo 270 kuna ukupno sa poštarinom. To je bila je besplatna jedna 200 kuna, tako da ovaj, super smo prošli, kupili smo broj veće. Onako koliko mislimo da će biti na zimu, jer su preslatke, tako da sad ću to otvoriti. Paket za ono super male čizmice je ovo, znači moja ruka. I evo ih, preslatke su, u biti uzeli smo ih zato što su nepromočive i bit će super za zimu, iduću doduše. Sad smo velike, ali uzeli smo dva broja veće nego što sad nosi, zato što taman će tad taj broj nositi. Ovaj, obzirom na to koliko mu trenutno brzo raste noga, tako smo procijenili. Iđi ovoga. Ko je došao? Iđi ovoga. Pođe muđe. Znači, povoli. Sjeti ljubav. Da vidim. Pogledaj mama s njim. Ićemo jest. Ja. Papa, ti si gladan? Ne. To dobro, ma. Proces, da, ovo je super. Stoji u ravnini. Vidim, evo. Ne znam. Tatino, ne znam. Ajde, Ljulja. Opa, pa to odmah se zakačila. Ja? Pa stojite! Ajmo, Ljulje! Opala! Ajde. Tako, drži se. Drži se. Ja? Ajmo, lagano, Lula.
Pazi, popićeš se. Pazi. Pazi stup. Dobro je. Dobro, nije ni... Juhu, moj Anđel. Baka uzme, čekaj. Stanka. Da. Diti to, ajmo selfie. Tako. Jesi ti spreman za početak? Vidi sad, Patrik. Patrik. Ja sam ti našao, šta je to za dezinfekcijsko sredstvo? Sijewow. I oče ić. I pokaziva na vrata. Vidi ga. Ne, to ne možeš. Ne dirat ništa, hvala. Večerica. Čevapčići. Majstor od kužine. Vani smo i Patrik je naišao na koprive, da ne pokažem. Ja, vidi ga. Patrik, 0, koprive 1. Okej. Okay. Snimala sam video za sutra, danas je subota, za nedjelju. Ovo je rekreiranje mojih starih lukova sa šminkarica, ako se sjećate. Uglavnom, ako niste pogledali video, stavit ću vam link dolje u opis, pogledajte ga. Jako mi se sviđa kako je ispalo. Uglavnom, još mi je bilo glupo skidat, jer mi se nije dalo trljati to sa oka sve. Tako da neću još skinuti. Patrik spava i ja sad ću popit kavu. Zaboravila sam vam snimit šta smo jeli za ručak. Ovo je fiš. Obožavam je, znači najdrže moje jelo. Ja još uvijek ovo nisam skinula. Skinula sam trepavice napokon. Koja razlika u stilovima. Uglavnom sad grijem večeru i Patriku pravim jajno tijesto. Znači imamo domaće tjestenine, tako da što papat. 10 sati je upravo. Došla sam sad u sobu. Patrik to spava, tako sam tiho zbog toga. I sad ću editirat video za sutra, jer ga nisam stigla da vas preko dana, tako da ću sad to napravit. Mislim da ne bi trebalo biti predugo, ali vidjet ćemo. Evo ga, krećemo. Znaš koliko je sati? Što, ćeš gledat sam sebe sad malo. Dobro. Jutro, 7 sati, Patrik se digao u 6 danas, a ja sam sinoć do, ne znam koliko, 12 editirala vlog, to jest ne vlog, nego video. Znači danas izaći i dok sam se još utuširala, sredila za krevet, ne znam koji sat je bilo i baš danas se odlučit di će onak super rano, nema veze, kava je tu. Trebala bih danas i kosu oprati jer malo prljava kao, ali vidjet ću. Gupaoni sam, htjela sam vam sam pokazati, stavila sam sad ovu masku, jer mi je lice izbilo malo. Ova peel maska, e-cooking se zove, iz Douglasa je i zapravo na prvu mi je bilo užasno zašto nisam znala koristiti, jer sam mislila je peel off, a to je peeling. Tako da držite ga par minuta na suhu, čistu kožu, znači obavezno suhu, ne smije biti mokra. Ja sam sedla na vlažno lice i opekla se, bila sam crvena danima. Tako da nisam bila baš pametna, uglavnom ako se pravilno koristi super mi je i onak kroz par dana mi se lice obnovi nekako nakon toga, tako da je super. Uglavnom par minuta ću držati, namazala sam i onako osjetite blago peckanje zato što sadrži kiseline. Nisam baš neki stručnjak za to, tako da neću sad čitati, ali googlajte ako zanima tako. Sad ću se umit i onda se idem šminkat. Evo ga, stavila sam malo bebe kreme. I korektora i rumenila kremastog highlightera i maskarica na usne i to je to. Patrik spava, bili smo za šetat s njim. Srbimeno sad sam papar koristila i kiše mi se, ja kuham ručak sad. Opet tjestenina, obožavam tjesteninu i špagete pravim. Zapravo bolognese, ali sam stavila prvo luka i malo rajčice.
i mesa sad mljevenog, glavnom ovo je delično dosta velika količina, da će biti dosta za ono i večer i sve. A možda ne budemo to večer, ali nego za ručak ostavimo, a za večer nešto drugo. Patrik je zaspao, izmorili smo ga danas, spavao je 4 sata popodne u komadu i morali smo do kasno biti s njim aktivni da bi zaspao sad. Uglavnom sad pravimo jedan recept što sam vidjela na Instagramu, pice na tortilji, a nemamo tortilju, tako da pravimo sad tortilje prvo. To je Tomislav pravi. To je recept. Hijo de la puta. Dobro, napravi džingl. Kuhajte s Tomislavom. Ta-da-da. To je kruh neki, valjda. Lido, tortilla boy. Da vidimo kako će ovo ispast. Izvrst. Začinili smo malo pravljenje tortilja. Ovo je Tomislava ovdje. A moja je ova lijepa okrugla ovdje. Ovo smo se sad potrudit pobjedit me, ali znamo da je to nemoguće. Odustanje. Give up, man, give up! Uviš. To mi stavio u kriz. Bravo. Svaka čast. Superman. To nije Superman, nek Batman. Stvarno. Edukator prije svega. Ovo izgleda brutalno. Ja sam sebi stavila malo i origana, na ovoj rajčice je kečap malo natrckano. Salamica i ići će malo kobase, gljive, ne pretjerano ničega zbog toga jednoj zagori, sira i luka. Ovako izgleda, to ćemo ovako kriške naslagati, imamo ovaj narezani, pa će se to fino otopiti. Ovo izgleda odlično. 10 minuta se pekla. Na 220. Njam, njam. Samo da vam kažem da je odlično. Znači, uopće nije teško, što je pretanka kora, prefino je, hrskavo. I kada jedete pravu picu, samo što onak ima tanju koru. I meni je realno puno bolje, pogotovo za večeru. Jutro je, kao što možete vidjeti u mojoj kosi. Moram oprati kosu, tako da mi se uopće nije dalo pročešljati katastrofa. Uglavnom, napravila sam sad od ostataka od sinoć tortilja koje smo napravili, opet pice za doručak. Healthy life. Evo kako izgleda, uglavnom jako fino, iskreno i full lagano, jer ono je tortilja jako tanka, još kupovna bude tanja, premda smo se mi potrudili napraviti ove full tanke, ali evo. Vam kažem da je u sobi nered, ozbiljno to mislim, odjeća je na sve strane, čista, prljava, sve moram se složiti, kosa mi je katastrofa, moram ju oprat i onda planiram nešto kao radit. To mi se još u šetnju s Patrikom, ne znam ih pričat. Uglavnom, ono, kad uđem u sobu dobijem napad obzirom na to koliko odjeće se skupilo. I evo ga, nema više ovog nereda, tu sam skinula veš, spremila se ormar. Ovo je osukolica i krevetić za Mikija koji je još uvijek od moje mame. I stol sam prebrisala. Ovo je hrpa koja čeka da moji prijatelji i obitelj dođu i razvrstaju se što žele. I to je to. Evo me, malo sam se sredila, našminkala. Iskreno da budem, htjela sam snimat nešto. Ali totalno u glavi nema motivacije za to. Onako ful sam neraspoložena za taj dio. Tako da nisam ni htjela, jer uglavnom kad god se prisilim u tom smislu da snimim, ne ispadne mi dobro i onda budem još gore volje. Tako da sam odlučila preskočiti, sjest, gledati seriju na Netflixu i našminkat se. Uglavnom stigao mi je još jedan paket, pa ću vam sad pokazati što je sve stiglo odjednom. Dakle, Urban Decay mi je poslao paketić sa novim stvarčicama. Izašla je nova kolekcija Wired. Totalno za mene u ovom trenutku jedva čekam nešto kreativno napraviti. Otvorit ću vam pakiranje samo sekundu da vam pokažem. Znači, olovke, ovo su eyeliner, taupe coat, neki proizvodi. Moram pogledati točno šta. Ovo je paleta sa prekrasnim nijansama. I evo heavy metal u mojim rukama napokon, ovo će definitivno biti jedna od omiljenih stvarčica 100%, jer sam ih već milijun puta svočala i nisam se mogla odlučiti nikako. I
Brow Blade. Ovo isto da čekam isprobati. Naravno da sam prvo ovo otvorila. Paleta je prekrasna. Ovaj dizajn gore mi se jako, jako sviđa. Predobra je. Uglavnom, i nijance su prekrasne ovako. Da čekam isprobati ih na kapcima. Imamo 3 shimmer i ovo ostalo mi se čine kao mat. Tako da jedva čekam igrat se. Morala sam ovo napraviti. Ovo je toliko zakon, ja vam ne mogu reći. Prekrasno izgleda uživo. Ne znam jel se vidi na kameri, ali ovo ću definitivno puno koristiti. Možete ostaviti crno, možete začiniti look. Nijanse su ove dvije, znači vidite ovdje. Ova prva je sa zlatnim, a ova sa pink. I predobri su, pre. Uglavnom, sločila sam i ove olovke koje su prekrasne, full kremaste, pigmentirane sve i mislim da će mi jako puno biti, jako puno ću ih koristiti obzirom na boje, jer znate da obožavam ovakve nijanse za neke lude lookove na waterline-u. I od Avona sam dobila ovo, znači parfem, ovi lakovi za nokte, jedna nijansa je Zen Moment, a druga je Peachy Sorbet i to je ova ovdje, prekrasna je. I odstranjivač laka. Mislim da ću danas probati ovo nalakirati na večer. Ako budem imala snage i volje. I sad su Tomislav i Patrik došli. Patrik je zaspao, srušio se odmah. Izmorili su ga full. Tako da ću ga sad dovesti ovdje u sobu. Spustiti proletne i nek spava. Ok, unijela sam kistove prljave ovdje. I sad ću oprat s onim sa punom jednim izmučenim tamo. Jer s njim mislila se sve mrlje. Uglavnom idemo oprat se. Evo ih, stavila sam ih ovdje u kuhinju dok se Patrik ne probudi, da tamo ne rasturam, da ga ne probudim. To je to. Ne, ne slučajno staje tu. Ne, ne može. Dođi. Ej, halo, pomak. Kućeš? Ovo tebe. Pomak. Evo me, večerala sam sad, Patrik spava već neko vrijeme, idem sad skinut šmingu jer nisam stigla ranije. Uglavnom, ne znam jesam li vam rekla da sam razbila mobitel jučer, snimam s njim upravo, tako da sve ok, ali pao mi je na nezgodno mjesto i čošak se onako napukao, da ja se nadam da će biti ok, da ću ga moći koristiti još jer nisam planirala mijenjati uskoro mobitel, ali evo, dogodilo se prvi put da sam ja razbila mobitel u životu. Idem se sad umit i spremim za spavanje, tuširat. Vidimo se sutra! Snimala sam neke videe i šminkala sam se. Koristila sam onu paletu od jučer, od Urban Decaya. Patrik je sad zaspao malo prije. A nama je stiglo ovo što smo naručili. Pa će ga dočekat kad se probudi. I evo ga, prekladak. Evo kad se probudi, reakcija će biti zabilježena. Pećem kiflice, doslovno prvi put sam zamijesila tijesto za kiflice, našla sam neki recept kao brze kiflice, bla bla bla. Uglavnom, jedan dio se već peče. Iskreno nam pojma kako će ispast, hoće biti fine, neće, vidjet ćemo. Evo prva tura. Nisu loše. Vidi! Hajmo. Jao, a vidi ko je tu! Pa ti si ti? Pa ko je mala beba? Da? Da? Pa šta je? Pa ne. Ti drmaš po peretina, njam njam? Da. Mhm. Tako da mu to njam, njam. Malo, ali to je... Ne tamo, ne tamo. Draga beba. Draga. Paži? Ja bi sad legao na njega. Pa palacinka bi bio. Paži, draga bebica. Draga bebica. Mala. Kako se dobiti? Ko pusu dobi? Ko pusu dobi? Ko pusu dobi? Ko pusu dobi? Došli smo šetat malo i vani se sprema neka oluja. Šta? Ne bi trebala, pa ne. Al počela je lagano.
Patrik, šta se dešava? Šta se događa? Okej, okay. Make-up se još drži, sad idem to skinut. Bili smo vani s Patrikom, kao što ste mogli vidjeti, oluja bila, pa smo onda pričekali da se smiri. To jest nije oluja, nego sam kiša, pljusak. Uglavnom, sad ću otići skinuti, on se kupa, to jest Tomislav ga kupa. I ovim ću se odjaviti iz ovog vloga, jer se nadam da ću to večeras stići izeditirat. Da ne moram sutra ujutro, tako da lajkajte video, pretplatite se na moj kanal i vidimo se u idućem. Ćao!